postoji velika opasnost da se čovečanstvo vrati u vreme pre pronalaska penicilina. Bakterije otporne i na najkvalitetnije antibiotike evoluirale su u superbakterije, što su naučnici odavno prepoznali kao jednu od najvećih opasnosti za globalno zdravlje, a ratna područja posebno su plodno tlo za njihovo bujanje. Katastrofalni uslovi zbog rata u Gazi dovešće do globalne zdravstvene katastrofe, a superbakterije će ubiti milione ljudi, upozoravaju svetske zdravstvene organizacije. Stručnjaci strahuju da bi teški metali iz bombi uništenih zgrada mogli da dovedu do još veće otpornosti na lekove u Gazi. Nova istraživanja o uticaju koncentrisanih teških metala na otpornost na lekove pokazale su da su toksični za bakterije i da kada postanu otporne na teške metale, bakterije mogu da se zaštite i od antibiotika. U svetskim zdravstvenim krugovima strahuju da će se superbakterije preliti iz Gaze i drugih ratnih zona, najpre na susedne regione, a zatim i na druge, i da celom svetu preti najveća vanredna situacija u globalnom javnom zdravstvu. Problem koji ima Gaza događa se i u drugim ratom pogođenim područjima. Gde god sukobi uništavaju zdravstvene sisteme, stvaraju se uslovi koji ubrzavaju širenje antimikrobne rezistencije. Stručnjaci upozoravaju da bi njegovo širenje iz ratnih zona moglo da dovede do javno-zdravstvene krize neviđenih razmera u nadolazećim godinama. Otpornost na lekove doprinosi antimikrobnoj rezistenciji. Gaza je možda najopasnije leglo bakterija otpornih na lekove trenutno u svetu, ali nije jedino. Uslovi u Sudanu nisu mnogo bolji, dok je Ukrajina i otpornost na superbakterije bila veliki problem i pre ruske vojne operacije. Od 1990. do 2021. godine više od milion ljudi širom sveta umrlo je direktno od rezistencije na antibiotike. Prema objavljenim studijama, više od 39 miliona ljudi širom sveta moglo bi da umre od infekcija bakterijama otpornim na antibiotike u narednih 25 godina. Stručnjaci traže načine kako bi se ovaj mračni scenario izbegao. A koliko je situacija ozbiljna, potvrđuje i hitan sastanak koji su globalni lideri zakazali već ovog meseca u Ujedinjenim nacijama u Njujorku u potrazi za odgovorom kako da se izbore sa ovim problemom. Da, i prilog koji ste pogledali, poštovani gledalci, jeste uvod u našu narednu temu. Dakle, rat u Gazi preti da izazove globalnu katastrofu. Posle 11 meseci izraelskog bombardovanja, Gaza je postala leglo superbakterija koje su imune na standardne antibiotike. Postoji velika opasnost da se čovečanstvo vrati u vreme pre pronalaska penicilina. A koliko smo daleko od globalne zdravstvene katastrofe, pričam sa mojim gostima u nastavku. Sa mnom u studiju gospođa Snežana Anđelić, psiholog, i gospodin Dubomir Đurić ispred Centra za nacionalnu politiku. Želim vam dobar dan i hvala što ste ovde. Dobar dan. Gospođa Anđelić, hajde da krenemo od vas. Čiji će poraz biti i čiji je poraz već sada mogućnost da se čovečanstvo vrati u taj period pre pronalaska antibiotika? Je li moguće da mi u 2024. godini u jednom modernom i savremenom dobu razgovaramo na ovu temu? Ovo je poraz svih nas. Radi se o tome da smo mi dozvolili da dođe do svega ovoga. Prvo, ovo što se dešava u Gazi. Kako je moguće da jedan rat traje godinu dana i da ni jedna humanitarna organizacija, da svetska zdravstvena organizacija ne može da uđe unutra i da pomogne ljudima? Kako je to moguće da smo, svi mi to gledamo i da se ništa ne dešava i da su Ujedinjene nacije nemoćne da kažu, dobro, dešava se rat, dešava se katastrofa, ali u svakoj katastrofi, koliko se ja bavim ovim poslom, uvek je humanitarna pomoć bila dostupna žrtvama rata i uvek je Svetska zdravstvena organizacija, psihološka prva pomoć, bila prisutna na terenu i svi smo mi mogli tom narodu da pomognemo. Ovo je, otkad ja znam, ne znam da li ima još primera, prvi put da ja vidim da mi niko ne može da uđe i da mi ne možemo da pomognemo tom narodu, i to je odgovornost svih nas. Ne znam da li se dovoljno ne bunimo, da li nismo dovoljno glasni, očigledno nismo dovoljno moćni da dovedemo do toga da se ovoj deci, čije slike gledamo, pomogne, jer oni su samo žrtve rata. Ne postoji opravdanje dovoljno dobro, dovoljno jako, ni političko, ni ekonomsko, ni bilo koje može da dovede do toga da u jednom kriznoj situaciji humanitarna pomoć i zdravstvena pomoć ne bude dostupna. Da, i ja bih volela da mi našim gledaocima objasnimo vaš radni zadatak, odnosno ono čime se vi bavite, i bili ste u Gazi i boravili ste u Gazi.
Hajde da čujemo vaše utiske koje donosite iz tog perioda kada ste razgovarali upravo sa tom decom koje su žrtve. I nakon toga ćete mi odgovoriti i na pitanje, jako ste mi lep uvod dali sa ovom rečenicom da ne postoji ni političko, ni ekonomsko opravdanje, koliko vas i na ljudskoj nivou, ali i kroz prizmu vaše profesije boli ta rečenica gde god se spomene da ta deca ginu, pa koliko beba, koliko civila, nekako ljudi koji zastupaju Izrael i vraćaju se na taj 7. oktobar, kako je to sve počelo, uglavnom sve te postupke pravdaju uz rečenicu pa to su budući teroristi. Tako je. I to smo često imali, sam prilike, čitam i članak jednog rabina koji biblijski opravdava to, tipa u Bibliji piše ubi njih i decu njihovu i stoku njihovu zato što će se oni namnožiti. Tako da radi se o tome što je to jedna, jako me plaši to. Jer se postavlja pitanje gde je sledeće žarište i koje je to sledeće mesto u kome ćemo mi izgubiti humanost, u kome ćemo mi dozvoliti da se ovakve stvari dešavaju i da li je moguće da je čovečanstvo toliko nemoćno da ne može da zaustavi, spreči ili ako ne možemo da zaustavimo, da sprečimo, da makar pružimo pomoć onima koji su tako je. Znači, mnogi su ratovi bili, da, ratove nismo mogli da zaustavimo, nismo mogli i političku situaciju da promenimo, ali ono što smo mogli to je da se nađemo na licu mesta, da pružimo ljudima ruku, da im donesemo lekove, da im donesemo hranu, da im donesemo čistu vodu, mi to sada ne možemo. Znači, ja sam psiholog i psihoterapeut, specijalista sam za traumu, i moja uloga je bila da uvek pružim tu prvu psihološku pomoć, da se nađem na terenu, da napravim neku, da toj deci u tim ratnim i kriznim situacijama donesem neki sistem koji će ih održati, njihove sisteme preživljavanja i da koliko toliko sprečim da dođe do ozbiljnog posttraumatskog stresnog poremećaja, da oni su istraumirani, to ne možemo da sprečimo. Je moguće da to izbeći? Ako gledamo sve ono što kruži društvenim mrežama, što objavljuju novinari koji su u Gazi, koji takođe preživljavaju iz sata u sat, u tom vremenu gube svoje porodice. Imamo snimke i prizore dece koja su takođe potpuno sama, bez igde ikoga. Da li se te stvari ikada prevaziću? Jako teško ih je prevazići, ali ono što mi možemo da uradimo u tom trenutku, da je, na primjer, sada dostupno ekipi Ujedinjenih nacija, Svetske zdravstvene organizacije, psiholozima da dođu, ono što mi možemo, to je da u tim trenucima budemo prisutni i koliko toliko pravimo kompenzaciju i stvaramo neko okruženje za tu decu gde će se osjećati sigurno, gde će moći da ispolje svoje emocije i gde će postojati ljudi koji mogu da ih nekako obuhvate i da im pomognu da procesuiraju direktno ono što im se dešava. Naravno da nikad neće zaboraviti to što im se desilo, da će to imati posledice, ali su posledice mnogo manje kada je adekvatna pomoć na terenu prisutna i kada ta deca, kao što ste sad rekli, oni su sami. Znate, ogromna je razlika biti u jednoj traumi i bolu i patnji sam ili patiti i kad te boli, biti u prisustvu nekoga. E, to je naš zadatak, biti taj neko ko je prisutan i ko ih ne ostavlja da bude sami. I sećam se jednog deteta koje, kad sam ga pitala šta je najteže bilo u tom traumatskom iskustvu koje je doživeo, i očekivala sam da će mi reći to kad su padale bombe, to kad su me oteli, to kad su me, sam video roditelje koji su poginuli. I on mi je samo rekao to što sam bio sam. I shvatila sam da u stvari najveća uloga je prisustvo drugog ljudskog bića koje će ublažiti, ne može otkloniti, ali svojim prisustvom dovesti do toga da niko u patnji ne bude sam. I mislim da je to ono najstrašnije što se trenutno dešava, što su vrata zatvorena i što su ljudi potpuno prepušteni sami sebi. Da. Gospodine Đuriću, nepunih godinu dana od početka tog poslednjeg sukoba u nizu koji i dalje traje i tih nepunih godinu dana dovela su do jednog katastrofalnog razaranja na različitim nivoima, u nenormalno velikim oblicima, ali na kakve odgovore smo dobili pitanja u ovih skoro 12 meseci? Pa manje više ni na kakve. Jednostavno vidimo da ta vojna operacija, ta protiteroristička operacija, kako je nazivaju Izraelci, je nešto što nije uradilo previše ploda. Ja smatram da svakako
da ako uzmemo sve to, ovo će dovesti, i pričali smo ja i gospođa pre same emisije, ovo će samo dovesti do još veće radikalizacije stanovništva u Gazi i da jednostavno neće ni imati ni dugoročno taj efekt koji Izrael želi da postigne. A šta je ono što Izrael želi da postigne? Od kada je sve krenulo, toliko toga smo čuli, nekim jezivim scenama svedočimo svakodnevno, ali to ključno pitanje, odnosno odgovor na to pitanje šta Izrael želi da postigne, kao da negde prolazi pored svih nas. Jasno je da niko ne opravdava teroriste, teroristima treba stati na put, treba da bude nulta tolerancija prema svemu tome, ali onda kada čujemo to, malo nam je specifično što u toj borbi protiv terorista vidimo kako se gađa bolnica, kako se gađa šator u kom su civili. I prosto situaciju na terenu sa onom u medijima na osnovu nečijih izjava ne možemo baš u potpunosti da spojimo, je li tako? Da, nažalost, to je sada... Možemo da debatujemo šta znači ta nulta tolerancija protiv terorizma, jer to bi nekako po definiciji podrazumevalo da radite šta god hoćete u borbi protiv terorizma, ali sa druge strane nismo mašine, nekako možemo i da razmišljamo da ako u toj jednoj bolnici imate dva pripadnika Hamasa, 500 povređenih Palestinaca, možda ne gađate tu bolnicu u tom trenutku. Jednostavno, da li je toliko bitno da eliminišete baš apsolutno svakog pripadnika jedne organizacije, kada sa druge strane pogledate da čak i da ako ih eliminišete, ta ideja koju Hamas predstavlja sigurno neće biti ugašena, čak i da ubijete svakog pripadnika Hamasa. Tako da donekle se postavlja zapravo to pitanje, koji je to cilj i šta zapravo u realnosti treba da se postigne. Jer mi smo čuli, Netanjahu je par puta pominjao te stvari, potpuno uništenje Hamasa, ta neka deradikalizacija, otklanjanje potencijalne pretnje ka Izraelu, ali sve to... Sve te stvari koje čujemo su neke stvari koje vi ne možete da definišete baš onako u potpunosti, već jednostavno vi možete da kažete mi smo sad uništili Hamas, jer narednih par godina ili neko buduće vreme oni neće moći da deluju i to je za nas sasvim zadovoljavajuće. Vidimo da to nije slučaj. Sa druge strane, ok, ako ubijemo glavne lidere Hamasa, onda je to za nas. Opet smo videli da i to se dogodilo, samo su zamenjeni i to nije slučaj. Tako da za sada ne znamo šta je zapravo taj neki cilj Izraelaca. Svakako da ta zaštita protiv terorizma je nešto što se ponavlja kao razlog za ovaj rat, ali vidimo da ni to nije nešto što je moguće ostvarivo jednostavno. Tako da ostaje samo taj jedan cilj na kraju koji može da bude ostvariva, to je to oslobađanje talaca, koje vidimo da ratnim dejstvima nije bilo baš preterano efektivno i mislim da je to najbolji argument za ljude koji se protive ratu ili da kažemo da su ta propalestinska strana, iako ja smatram da Palestinci konkretno nisu učesnik ovog rata, već jednostavno neko ko trpi najveću štetu ovog rata, ali je upravo taj argument gde imate gotovo jednocifren broj talaca koji je oslobođen od strane IDF-a, dok sa druge strane većina njih je oslobođena kroz te pregovore i nekako je to možda i najbolji argument protiv ovog rata, gde rat nije doprinio tom jedinom cilju koji možete zapravo, koji jeste opipljiv nekako, i nije doprineo, već je jednostavno ti pregovori i ti pokušaji mirovnih sporazuma su nešto što je doprinelo do tog oslobađanja talaca. Jer vi kada pogledate sa druge strane, mi s obzirom da pričamo o toj temi civila i o tome, vi kada pogledate koji je rezultat sada, već mislim da je dovoljno vremena prošlo, da možemo da kažemo da nije slučajno nešto ili da još uvek nemamo dovoljno podataka, vi kada pogledate da Hamas još uvek operiše u pojasu Gaze, a sa druge strane imate koliko, 40-50 hiljada ljudi koji su izgubili života i to je sve pretpostavka s obzirom da je čitava Gaza u ruševinama, taj broj može da bude mnogo veći, može da bude mnogo manji, ali mislim da svi sumnjamo da će biti mnogo manji. Tako da svakako mislim da za sada je neisplativo ovaj rat, jer jednostavno danas da prestane, šta ćete vi dobiti, imat ćete jednu Gazu koja je potpuno sravnjena, imat ćete palestinsko stanovništvo koje neće želiti da sarađuje sa Izraelom, bar u neko dogledno vreme. Tako da jednostavno Izraelci nisu postigli apsolutno ništa ovim ratom, osim potencijalnog tog... Da pokažu silu, ja? Pa da, osim tog pokazivanja sile. Upravo zbog toga mislim da sve više nas zaključuje da, ili je već zaključilo, da je ovo sada već jedna politička igra. Vi šta ste uradili? Uradili ste što se tiče štete Hamasu. Znači, jednostavno, uklanjanje čitavog Hamasa je nemoguće. To smo već zaključili i mi. To je zaključio
i EPR IDF-a koji je pitao Netanjahua kako vi planirate da uništite Hamas u potpunosti. Dajte neku konkretnu situaciju, nemoj da ne pričamo o pretpostavkama. Tako da to postoji i među izraelskim stanovništvom i među izraelskim zvaničnicima i među vojnim vrhom to pitanje šta tačno znači uništenje Hamasa. Tako da mislim da je taj cilj odrađen, kako uopšte mogao da bude cilj na početku, i sada se dovodi u pitanje zašto se ovaj rat nastavlja. Jednostavno dolazimo do jednog vrlo logičnog zaključka, ali jednog vrlo, ne znam kako bih to nazvao, zaključka da Netanjahu koristi ovaj rat za ostanak na vlasti. Jednostavno ta podrška njegove koalicije i samom Netanjahu je praktično nepostojeća sada već. Mi imamo proteste i za oslobađanje talaca, ali imali smo i proteste protiv Netanjahu i protiv te reforme sudstva i protiv svega toga što se praktično sada više i ne spominje zbog ovog rata u Gazi. Tako da Netanjahu negde pokušava da kroz taj sentiment nekako straha i panike od Palestinaca, od terorističkih grupacija, sada vidimo da ih je Hezbolah uključen u to, nekako pokušava da poveća sopstvenu podršku u okviru samog Izraela i pokušava nekako da ostane na vlasti, jer ono što je simptomatično, vi, Netanjahu, je neko koji je već decenijama na vlasti u Izraelu. On nije neko koji je ekstremista, on je neko koji je oportunista i ne možemo, kada vi pogledate koji ljudi su u toj koaliciji, kada pogledate da Smotrić i Gvenvir pričaju o nuklearnim udarima na Gazu, o izgladnjivanju 2 miliona ljudi, kako je to moralno. Netanjahu nije neko koji je to takve izjave imao, nije neko koji je podržavao takvu politiku, ali jednostavno to je još jedna stvar koja njemu omogućava da on ostane na vlasti. Ta koalicija sa ekstremnom desnicom mu je omogućila da se vrati na vlast, sada pokušava da od ovog rata u Gazi napravi stvar koja će ga održati na vlasti i u narednom periodu. Jasno. Gospođo Anđelić, kako se vi oporavite nakon dolaska u vašu kuću? Ja sam se pre 2 nedelje vratila iz Palestine gde smo pokušavali da pravimo taj program za Gazu, nadajući se da će se trenutak desiti kada možemo da uđemo, i tamo sam radila s Palestincima. Poenta jeste bila da pokušamo da obučimo Palestince da rade posle u Gazi sa Palestincima. Jako je teško kada vidite ceo taj život tamo. Prvo, Vitlejem koji ja znam godinama, koji je pust, nema turista, nema nikoga. Ljudi koji pate zbog ovog rata od već godinu dana, ekonomski imaju problema. Znači, tenzija je jako velika, prelazite kontrolne punktove, vojnici su napeti, Palestinci su napeti, svi iščekuju nešto, ništa se ne dešava, ratu ne dolazi kraj. Kad se vratim kući, ja kažem, nekako mi je Srbija postala oaza, kao, to je sad neka normalnost. Terapija. Da, da, da. I to me osnaži da ponovo idem, ali s druge strane ostaje ta jedna tuga kad gledate i taj osjećaj nemoći. To je ono što mi najviše smeta, što nekako šta god činimo, osjećam se potpuno nemoćno, jer mi ne možemo realno ništa. Mi ne znamo šta će biti, mi nemamo moći da izvršimo neki uticaj, mi ne možemo da odemo da pomognemo narodu, mi smo u kontaktu sa njima, čujemo se telefonom kad imaju internet. Oni su ljudi tamo očajni, pokušavaju nekako posebno decu da organizuju, jer mi smo sad napravili sjajan program za decu. Pokušavaju nešto da urade, ali njihovo svaki put je pitanje kada ćete ljudi doći, kada ćete nam pomoći, kada će ovome doći kraj, da li znate nešto. I stalno govore da su na izmaku snage, da nemaju više nadu, da gube onaj osjećaj da vredi ujutru ustati, i mi smo ti koji sa ove strane im dajemo nekako, ej, kad ustaneš ujutru, novi je dan, iskupi tu decu, uradi nešto. Znate, jako je teško održati njih, jer oni žive u jednom užasu koji mi ne možemo ni da zamislimo. I tako da ta nemoć je ono sa čim se najteže nosim. Da. Nadam se da ćemo nekada pričati o svemu ovome, ali u davnom prošlom vremenu, da je okončano i završeno. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti, što ste govorili za televiziju Informer.